Na inicijativu meštanina, Socijalistička omladina Knjaževca pokrenula je peticiju za uređenje dela ulice 7. juli. Ovo je još jedna akcija u nizu koju organizuje Socijalistička omladina Knjaževac. Kao što vidite, trebamo krenuti sa radovima u ulici 7. juli u Dubravi. Materijal nam je obezbedilo javno preduzeće Putevi Srbije i veoma sam zahvalan na tom jer nam stalno izađe u susret. Peticiju smo radili pre mjesec dana otprilike i tu su nam se potpisali otprilike 20 meštana koji žele ulice da im se sredi kako bi izgledala što bolje i kako bi mogla se koristiti i nadalje. Mladi socijalisti najavljaju još akciju u narednom periodu. Već u petak nas čeka nova akcija sa DS-om, to je organizovanje turnira u basketu na Sredoreku koja počinja od 17 časova. Nadalje, u toku godine ćemo završiti i imat ćemo dve tribine. Jedna tribina je tribina protiv narkomanije, a druga tribina je o bezbednosti na putovima Srbije i Knjaževcu, lokalitetu i tako. Nadalje ćemo imati akcije neke ekološke i humanitarne akcije do kraja godine. Radovi u ulici 7. juli uskoro bi trebalo da se privedu kraju.